naše zaista ogromno zadovoljstvo da imamo jednu ovakvu likovnu postavku i mogu reći da je ovo jedno jače izložbi u ovoj godini, a i u prethodnim. Imali smo dosta prilike da u ovom prostoru vidimo značajne umetnike kao što su Lazar Obradović, Sava Šumanović, Nadežda Petrović. Ovo je od prilike iz takve jedne grupe velikih slikara. Ja mogu samo da naznačim da Pirot može biti srećen da sada vidi ove, odnosno publika da vidi slike, ali mi imamo u Pirotu jedan vrlo lep mozaik industrije odeće 1. maj, koji će uskoro biti izmešten negde u javnom prostoru i to je nama zaista zadovoljstvo da sada od prilike sagledamo jednu retrospektivu sa manjim brojem slika, ali opet retrospektiva Miće Popovića i njegove supruge Vere Božičković. Mislim da smo na jednom malom prostoru ipak uspeli da kažemo sve, takva je postavka, ona kruži Srbijom i kažem, pirotska publika će imati prilike da ovih dana sve do 15. januara pogleda jednu zaista jako izložbu.